Uzela sam sreću. Čerka ima vikendicu, onda se radi dosta, ali ovo je stvarno, stvarno je akcija koja vredi. Vredi. Uzela sam, ja imam lepo cveće, možda dođete u Timočku da pogledate. Sadila sam petunije, lepu violu. E sad ispred hoću da malo da sadim cveće, ono, pored ruže, ali nemam mnogo mesta sebe tunirano sve. Dođite u Timočku i pariše u cigansko naselje, pogledajte moju terasu kakva je lepa.